Deca su bila svo vreme kod komšinice tu pored, pa sam neko vreme posle su došli moji roditelji, uzeli su ih kod njih tamo. Ja sam se sa suprugom skupila koliko sam mogla to da ne ostavim neki trag, jer su deca traumirana i negde noćas oko jedan smo uzeli decu i doveli kući. Prespavali, da kažem, po znacima navoda, prespavali. Starija čerka nije ni spavala cele noći, čak i povraćala, to je verovatno pod stresom.